Dobroveče svima. Dobroveče, često u multinalbumu. Hvala i hvala što ste došli u ovolikom broju večera. Mnogo kolega je pohvalilo ove tvoje nove numere. Hvala vam od srca. Čime je to zasluženo? Evo, stvarno, da li su komplimente, imaš dosta dobrih dueta. I ovaj, koliko se radilo na tome u poslu? Radilo se preko godinu dana, ali intenzivno 7 meseci, ja kažem da radim kao drugstore, bukvalno. Poslednjih 7 meseci onako dan-noć se radilo na albumu. Ne, svi mi, preko 50 saradnika, dali smo sve od sebe. Koji je najteži za saradnje? Radili smo, izvini, sa puno ljubavi, mislim da su zato ovakvi rezultati. Najteži za saradnju? Pa ne bih se žalila. Ne bih se žalila, bili su sjajni. Koji je bio najveća podrška u cijelom ovom procesu? Relja. Relja, zato što kada padne mrak i kada dođem kući, on me uvek sluša sa svim strastima, strahovima, uzbuđenjima. A koji je bio najveći strah? Pa ja sam perfekcionista. To mi je jedna od mana, jer ništa ne može uvek da bude savršeno, a ja težim ka tome. I onda se preopteretim, bukvalno da svaki detalj bude kako treba. Što nekako bude naporno. Da li što je vama vezna rekla za album? Da si ti bilo možda najčešće za saradnje? Moguće. Mama Vesna je ponosna, oduševljena je s albumom, njena pesma je Pravo na grešku i kako je ona zove Montenegro, a to je viski. Zašto se nije našao i duet sa Reljom na novom albumu? Zato što bi onda album izašao sledeće godine, a ja sam htjela da izađe sada jer sam jedna nestrpljiva osoba. Jel to znači da sledeće godine očekuje? Ne mogu da vam obećam, samo znam da bi mnogo vremena oduzeo duet i onda ne bi stigli da uradimo sve ove pesme koje smo radili. Kako to mnogo vremena bi oduzeo, a tako non stop ste ono? A non stop smo zajedno, pa da. Pesma je drugačija, pesma jednostavno komplikovan je proces da nazove napravimo duet. A čiji kritika i sugestija si se najviše plašila? Svojih, sebe, da pomerim granice samo sa sobom. A da li su ćerkice poslušale pesme i koje im se nekako najviše sviđa, koje onako? Pa ne, zato što usput, lavinu spot i pesmu su čule i videle, ali generalno ja ćerkama ne puštam našu muziku zato što, kao kažem, naša muzika nije za decu i tu ima pesama koje su klubske i koje, pa čak i balada koja je balada, ali teške su reči. Mislim da to nisu pesme koje trebaju one da slušaju. Ne kritikujem roditelje koji puštaju moje pesme, sve okej, lični izbor, ja samo svojim ćerkama ne puštam. Kako se mama Vesni svidjela tvoje pesme, ali čula? Jeste. Mama je oduševljena, njena pesma je Pravo na grešku i Viski, to su je favoriti. I Nuno i Bebo ima, ona ima svoj naziv za svaku pesmu, svoj Milo moje je Nuno i Bebo. Tako da ima svoje favorite, ali ceo album je fantastičan i mislim da se više oduševila kada je čula ceo projekat, jer je nisam puštala onako pesmu po pesmu, nego sam je pustila da se i on iznenadi. Zato što nema vašeg dueta, to si negde pričala da je moguće? Zato što se nije desila takva pesma. Kad se bude desila pesma, možda će ga biti. Da li ti imaš svoj pesma favorit? Ja, kako mi volimo artiste da kažemo, sve su favoriti, ali ja bih izdvojila Lavinu. A Reljina? To morate njega da pitate posle. Moje kolege su se javile povodom albuma. Ima sigurno svoje favorite, zvi? Koje kolege su se javile povodom albuma? Pa, sad pun mi je inbox, nabrajala bih celu noć. Svakako dobila sam puno lepih poruka, podršku i samo lepe komentare. A da li je pored puno vremena odvojeno i puno novca u ovaj projekat? Naravno, kao i u svaki kvalitetan projekat koji zahteva novac. Mislim, to je jedno vuče drugo, ne može da se prođe jeftino. Da li bi nam otkrila u kojoj cifri reč? Pa mislim da nije pristojno pričati o ciframa, ali svakako najbitnije da se album sluša, da će se te pare vratiti i da sam ja zadovoljna sa celim projektom. A kada bi ti bilo najteže u tom karijeru, u tom finansijskom smislu? Da si baš mnogo novca dala na neki projekat i da nisi mogla da se oporaviš neko vreme ili si se brzo, da kažem, oporavila pod znacima navoda? Pa nije to, ja to ne bih zvala oporavak. Ja na to gledam kao na neki točak koji se vrti. Jednostavno, uložim sve, kao što sam i u ovaj album uložila sve, ali nije mi žao zato što
kako sam uložila emocije, harizmu, dušu, ljubav, a to nema cenu, tako da su mi pare najmanje bitne u toj celoj priči i mnogo mi je važnije da ga prepoznaju i da ga slušaju, a pare će doći. Da li planiraš sada možda neki veći koncert, evo imaš album iza sebe? Imam album iza sebe. To je tema za sebe koju ne planiram u ovom trenutku, kada bude ja ću vam otkriti. Kako nastao duet sa Davidom? Halo Devito, imamo hit. To dođe da ga snimiš. A kad je u pitanju Teodora, šta kažeš na njenu evrovizijsku pesmu? Da li si, verovatno si razgovarala sa njom, čestitala je i šta uopšte misliš o njoj? Mislim da je jedan fantastičan artist, da je pretalentovana, da ima ogroman kapacitet koji je svet prepoznao, mnogo mi je drago zbog toga, ja nju podržavam od samog njenog početka. Ona mi je radila pesmu Nema limita, to je ujedno i prva pesma koja je rađena njena za naše tržište. Beskreno sam je zahvalna na svim hitovima koje je meni napravila, a takođe na Čanomu koji je svet prepoznao, zato što ni jedan artist na naših prostora, ni ženski ni muški, nije dostigao taj uspeh i ta slušanja koliko ona sa pesmom Čanom, tako da mislim da je pravi izbor za Euroviziju i mnogo se raduje do nje. Jesi imala ti nekad potrebu da se prijaviš za... Ja ne, nikad. Zašto? Zato što nisam takmičarski tip, a za to ipak mislim da je potrebno da se ima malo takmičarskog duha. Da li ste spoznala šta Teodora govori kroz pesmu i cela ta melodija i šta prenosi? Pošto mnogi su komentarisali da nisu baš razumeli, a ima mnogo umetnika koji su baš razumeli šta ona u stvari govori kroz pesmu. Da, će dobro uvek pobediti, da posle zla se uvek dignemo šta god nam se desi. Kako komentarišeš, Nikolija, to što se organizuju protesti povodom toga, što su se organizovali povodom prestočenog? Pa stvarno ne bih komentarisala te stvari. Nema potrebe ni za komentarisnjem, ni za protestima. Ali bi se ti našla u žiriju? Da se vratimo mi na ovaj moj album. Obzirom da si perfekcionista, kako si rekla, da li sad, evo, izbacila se numere, pretpostavljam da si naravno zadovoljna, ali da li iz dana u dan razmišljaš možda sam mogla ovako, možda sam mogla, ali ipak dobro je. Ne. Bilo je takvih momenta u karijeri, ali... Je li bilo možda suza da si se iznervirala da nije išlo sve kako treba? Jeste. Bilo ih je. Da li je bilo momenata da si došla kod radnje kao, ne mogu ipak ja ovo... Diplomatski ćutim zato što neću da kudim sebe i saradnike, ali to se dešava. Mislim da je to normalno da se dešavaju greške u bilo kom poslu ili u bilo kom projektu. U kojim trenucima dođe do pucanja da ne možeš više? Ne volim greške i onda tu znam nekad da puknem. I ne volim da se ponavljam, volim da nešto kažem jedan put i već kad nešto mora ponovim 10 puta, postane mi naporno. Da li si se u toku snimanja albuma nekad i posvađala s Reljom? Znači on rekao nemoj ovo ovako, uradi onako, a ti kažeš ne, bolje ovako? Ne, sveđala se mi oko to sam. Baš, je baš ne. Koja je tvoja lična pesma s albuma, nakon da si nekako proživjela? Svaka pesma ima deo mene, znači bukvalno svaku pesmu osjećam na ovaj ili na onaj način, ali definitivno pesmu koja me raznala, da kažem, je Lavina. Jer ta reč kada lavina prođe, voli me, je za mene, ta rečenica je toliko velika, nekako za mene lavina su emocije, ljubav, život, album i kada sve prođe, voli me, tako da to mi je genijalno. Da li je mama Vesna dobro? Vidimo da povremeno nastupa, da se povratila posle malo težeg perioda, ali da je sada dobro. Kako se osjeća? Mama Vesna je odlično, ona ne nastupa malo, ona nastupa mnogo. Ja je kritikujem, samo sam jedan dan u stvari iskapirala da pevanje, nastupi, koncerti, nju to čini srećnom i živom i da ja uopšte ne treba se mešam i uopšte da sputavam da to radi jer to je njen život, tako da mama samo napred. Šta je tata rekao za album? Da li je preslušao? Jeste da je na prvo slušanje 10. A
da li zamišljaš da ćeš ti kao tvoja mama isto morati non stop da nastupaš, da je to tvoj život, da će tebe to ispunjavati, da nećeš želeti da odeš u penziju, kako ona nama stalno kaže, pesma je njen lek? Pa, bojim se da je tako. Bojim se da je tako. A da li bi voljela da tvoje Renjine ćerkice krenu u vašim stopama, da love muzičke vode? Ja bih voljela da one rade ono što njih čini srećnim i da ono što ih ispunjava, a da mi kao roditelji budemo dovoljno svesni da prepoznamo šta je to, da ih podržimo. Kako si se osetila kada si snimala spot u Venčanici? Izvinite, meni je malo hladno, ako drhtim u kadru. Kako sam se osetila? Budući da znamo da nisi neko ko voli te, da kažemo, bračne vode. Bračne vode, pa osetila sam se kao glumica na setu i glumica na visini zadatka, tako da... Super, nisi, i dalje nisi baš mi je bilo zabavno što je taj spot imao kao neki rediteljski moment da mora se odglumi malo, tako da... A nije ti probudio neku želju? Ne, naprotiv, vrlo me sve nerviralo od prstana do bela, možete pitati moje saradnike, baš sam bila nepodnošljiva što se tiče cele kombinacije. To. Hvala ti najljepše.